Najpre moram da kažem da je meni veoma drago što sam večeras u ovom prostoru. Kada sam negde počela da radim ovu priču, odiću sa Šarama Pirotskog ćilima, prvo mesto koje sam videla za promociju je bilo ovde. Znači, nemate lepšeg mesta od Muzeja Ponišavlja, od ovog divnog, autentičnog prostora, znači kuće iz sredine 19. veka. Drugi prostor je tvrđava Kale, o tom potom, i to vidim kao jedno mesto gde bi trebalo promovisati možda moje modele, tako sam ja to zamislila, da li će biti, vidjet ćemo, ja se nadam. Što se tiče nekog mog rada za proteklu godinu, tako, neko bi možda rekao da su mali koraci, možda bi ja to rekla, međutim, kada sve sumiram, mislim da sam pokrenula jednu veliku priču. Primena pirotskih šara na jedan moderan način, na jedan savremen način, da li su to torbe, da li je to odeća, kačketi, asesoar, zavisi, ali mislim da je jako dobro prihvaćeno kod ljudi. Ovo nije visoka moda, ali jeste u slavu ćilima, u slavu pirotskih šara, i moram da kažem da ovo radim uvek sa strahom poštovanja. Zato što je moja baka bila ćilimarka i mislim da me negde od ozgo gleda i da je jako ponosna na ovo što radim, jer je moj cilj da svi zajedno ovde u Pirotu sačuvamo šare i pirotski ćilim od zaborava, od izumiranja, jer nažalost ono što sam pre godinu dana otprilike videla je da je sve manje žena koje tkaju pirotski ćilim. Nedavno sam u okviru svog novinarskog posla imala radni zadatak srpska marka Pirotski ćilim, a poenta je bila da mi tu srpsku marku nećemo imati možda za 5, 10 ili 15 godina, zato što nema ko više da prenese umeće tkanja pirotskog ćilima. Tako da moramo da nađemo neki način, recimo ovako moderan način, da sačuvamo te šare, i mogu da kažem da je jako dobro prihvaćeno u Pirotu, van Pirota, u inostranstvu. Evo, da se pohvalim, ako je to za hvalu, a meni jeste velika čast da je i naš proslavljeni reditelj Emir Kusturica poneo moju košulju sa pirotskim motivima, jako mi je drago. Sve je to zahvaljujući Nikoli Kitanoviću, muzičaru koji sa njim radi. Ja se nadam iskreno da će on doći u Pirot, da će videti sve naše i turističke potencijale i kulturno-istorijske spomenike i sve naše lokacije za snimanje filmova. Bilo je tu još predstavljanje u Beogradu na Međunarodnom sajmu turizma, u američkoj ambasadi, i tako, vide ljudi, to je najbitnije. Ja mislim da će ova priča ipak živeti. Spremam se za pirotsko kulturno leto, da li će biti ili ne, ali mislim da će biti noviteta, jer je mnogo ljudi koji su zainteresovani, prošle godine nisu mogli svi da vide, i ja mislim da ćemo zajedno i sa turističkom organizacijom, sa Muzej Ponišavlja, grad Pirot je tu iza cela ove priče, ja mislim da svi zajedno moramo da radimo na tome da sačuvamo pirotske šare, da sačuvamo pirotski ćilim, jer ima jedna lepa izreka: ako hoćeš da stigneš brzo, idi sam. Ako hoćeš da stigneš daleko, idi sa nekim. I ja mislim da je ovo jedna zajednička priča, priča svih Piroćanaca, a naš zajednički cilj je da sačuvamo pirotski ćilim i da sačuvamo pirotske šare od zaborava.